prijateljske sastanke drži preko interneta. E sad, moj gost, kako drugačije nego, vidjet ćete na koji način. Dobar dan, učitelju, dobar dan. Ne čujem, ali nema kontrolu. Ne čujem. E, ne čujemo se, pa to je taj internet, cyber učitelj. Možemo sve, ali ne možemo da se čujemo. Možda bih mogla... Jedino ako vi mene čujete, ja mogu da pričam. To je dobro, to mi se sviđa. Mi vas čujemo, ja se nadam da možemo sada da komuniciramo. Valjda, jel me čujete, vi sad meni kažete? Da, ne, dobro. Hoćemo li se čuti, videti? Hoćemo da postavljamo pitanja. Jedino ako... Ovako ćemo. Ako me čujete, učitelju... Ja mogu da vam pokažem. Kod nas mogu da vam pokažem. Može. Klimnite glavom ako mogu da vam pokažem. Možete da mi pokažete. E, tako je. Ja ću vas samo zamoliti i ono što vi nama sada pokazujete zapravo... Prvo da kažem dobroveče. Ja dolazim, ja sam učitelj iz osnovne škole Milun Ivanović iz Ušća i mi smo probali da napravimo nešto savremeno pomoću štapa i kanapa i da pokažemo kako tendencije razvoja prosvete mogu da idu i u nekom drugom smeru. Kao što možete vidjeti, naš sajt obilo je nekim stvarima koje smo mi sami uradili, a što vas verovatno interesuje, stavili smo i jedan deo pitanja za učitelja. Ili kako smo mi to... Cyber otvorena vrata. Znači, znajući da današnji svet ide u tom pravcu da čovjek radi dva posla, ne može baš dobro da se posveti svom detetu onako kako treba i da nema koga da pita, našli smo za shodno da napravimo evo bar ovako, da mogu da nam postavljaju pitanja sa raznim problemima koji se susreću u današnjem svetu i odgajanju dece. Iz mnoštva tih pitanja mi smo odgovarali i napravili smo ovdje poseban deo za roditelje gdje smo pokušali da stavimo sva ona aktuelna pitanja kao što je polazak u školu, da objasnimo levoruki šta sa njima, kako deca uče da crtaju, kako deca da uče uopšte. I sada nam je cilj da uradimo i još nešto novo, da napravimo drugačiji kontakt sa onim đacima koji nisu u mogućnosti da li zbog neke povrede ili zbog nečega drugog da dođu u školu. Tako što ćemo snimati jedan ekran pomoću programa, da vam sada ne zamaram, bukvalno ćemo napraviti da učitelj dođe direktno kod đaka kući koji će moći na svom računaru to da gleda. Pa, prvo hvala, ja se nadam da ćete vi mene čuti bar ikako tamo u Kraljevačkom studiju. U stvari sam ja imala 1000 pitanja za vas. Verujem da smo mi odgovorili bar onima koji su bili najznatiželjniji na ona pitanja koje su i vas mučila kao učitelja. I jedino što znam to je da vam ostajemo dužni, a i vi nama, da nam dođete u Beograd. Pa ćemo onda sada vas čujem upravo. Jel me čujete sada? Da. Pa to je divno. Eto, bar smo uspjeli u tome. Znači, doći ćete nam u Beograd, pokazat ćete nam zapravo kako će izgledati takva jedna simulacija časa i šta su vam rekli đaci koji su praktično učili ne u svojoj učionici, nego u toj zamišljenoj cyber učionici. Ali moram da vas pitam i ovo, vi niste trenutno, nemate odeljenje? Ne. Nemate odeljenje? 8 godina sam radio u nepodeljenoj školi, putovao sam preko 50 km na posao i onda mi se ukazala prilika da smanjim to putovanje tako što ću raditi u biblioteci. Kako bi mi to palo? Više zato što pretpostavljam da nema mnogo učitelja koji na ovaj način su posvećeni svom poslu i koji ne vide u novoj tehnologiji problem i bauk, nego ga bukvalno svima, kako u deci, tako i nastavnicima i učiteljima, da ne govorim roditeljima, nekako približava to na najlakši način. Pa nova tehnologija može da bude samo bauk onim ljudima koji ne idu u korak sa vremenom i ne... I ja se trudim da nastava bude što zanimljivija za decu i da deca uče uz igru.
Učitelju, moram da vas pitam, ne znam da li ste pratili od početka emisiju Beogradske hronike, videli ste možda ove učionice od 18 kvadrata, ne znam kakva je situacija kod vas u školi, da li imate učionice tako malene? Kod nas je malo bolje situacija. Je li tako malo bolje? Dobro, pa i ovdje ima naravno i onih lepih i komfornih. Eto, nađu se i ovako male. Htjela sam se našaliti pa vas pitati, vama i nije važno kolika je učionica? Da, da, moja učionica je najveća možda. Dakle, ta vaša učionica u stvari izgleda kao ceo svijet. Možda biste mogli da simulirate jedan čas nekog predmeta na sve, na primjer, razrede prvog, drugog ili trećeg razreda. Sve? Može, nije loša ideja. Ideje pokreću ljude, tako da nije loše. Hvala vam puno što ste bili na ovaj način gost Beogradske hronike. Probat ćemo da rešimo ovo pitanje, da se čujemo bolje nadaleko. Hvala i vama i moram da pohvalim vas zato što ste nas pronašli i prepoznali naš rad i ova reklama će nam puno značiti. I moje škole iz Ušća, koja je mala škola, a ima dobre ideje i dobar kolektiv i trudimo se da nastava ide u tom smeru da bude što interesantnija i što bolje. Hvala puno vama. Naravno, pozdravite sve u Ušću i znam koliko vas kolektiv voli, ceni i poštuje u ovom trenutku. Zaslužili ste svakako. Videli ste da se može i ovako, videli ste da učionica ne...